I poštovani ljudi, ovo sam vam Eliminator i tu su sa nama opet Adrian. I Robert sa kanala Robert, ja. o, a si dosadan s tim. Danas radimo limun challenge. Znači, najebali smo, znači to da kažem. Pravila su takva da igramo Zimi Zami Zoom i ko ispadne taj ne jede, a ostalo dvoje oni dvoje jedu. Znači takva će biti pravila. Ajmo. Ajde. Zimi Zami Zoom. A kurac moj. Zimi Zami... Ajde. Zimi Zami Zoom. Ispašam! O, brate, gledaj. Pa ja i ti jedemo, šta Zimi Zami, približi se malo tu. Ajde. Koliko treba da pojedemo? Jedno parče. Gledaj ovo, brate, koliko parče. Gledaj, pička najmanje. Ajde, čekaj. 3. Ajde ću najveće onda. Ajde, ja sam najveće. Čekaj. 3, 4, sad. Jedan treba samo. Ali vi ste povraća u pičku, mati. Ajmo opet. Gledali bi suze oči u pičku, mati. Ajmo te. Zimi Zami. Sad robi kad nam ispadne, molim te. Hoću ja da ispadnem, molim te, brate. Gadi mi se. Najveći sam pojao. Ja sam. Ajde. O, brate. Ajde, ma, dođi tu. O, brate. O, kako loše. Ajde. Zimi Zami Zoom. Jedan. To ispao, ajmo. 3. Ali najmanje parče majmune. Ajde. Alo, ne da sto da mi pljuješ u tanjir. Alo, da pojedeš možda. Brate, meni je loše. Very good. Ajde. Vamos. Lobiki 2, 4, 8. Lobik, ovo što si sa žvakom, ovo možeš da pojedeš. A meni već. Ja već povraćam u piču, mati. Aj, ja kao Te ti već ima samo 3. Gledaj, ovo mi je najveći, gledaj. Ujebote, gledaj ovo. A kaj more, jebem te! Zimi Zami Zoom. Praći se u sebe. Ja ću se usram. I onako i ovako imam 3, ajde. Ja moram ovaj najmanji. Sad da vas gledam. Ja neću. Moraš. Još i skoro plako da hoće da snima s nama. Da se nisi povraćao, pišu mati. Je mani. Čekaj, brate. Ajde, 3, 4, sad. Ajde! Šta lažeš, pičko? Ajde! O, koliko si jebano. Samo pojedim. 3, 4, sad! Kontrambulina. Kako loše! Kako je loše! Ajde! Ajde! Kako može ovo da bude loše? Ajde, ne viči! Brat, ja se naježio u pičku matera. Ajde. Ajde, zimi. Čekaj, brat. Zimi. Brat, suze mi oči u pičku mater. Nije toliko gadno,
Kad odmah progutaš, ne osjećaš toliko. Ajde smiri se, ti nisi smela ni da jedeš. Gdje ti je? Pojao sam ja. Pojeo pola, gledaj, druga se sakrija tamo. Gdje je sakrio majke ti? Nisam evo nigde. Pola si ispljučio. Nema se, ajmo. Zimi, sami, zum. Nisam! Tomićo, jedi! Jedi! Taj najveći, ajde piši ga, spiši ga. A gdje je ostao? Ajde, šta samo lizeš ko pička neka, ajde bre, ja sam se odmah proguto. Pa brate, ja ću da povraćam. Ma neće da povraćaš, samo nemoj da dišeš. Ajde vičeš. Toliko. Povraća bre. Bre. Ajde, ajde. Ajde to još. Oh. Ajde pola, ajde pola. Neću bre. Znači lik ispada. Dobro, i ćao. Lik radi 10 sklekova posle na kraju klipa. Da. Daj malo. Meni ne daješ. Ajde jedan. Ne, meni ne može. Evo, meni dvije, Ne može, ja neću. Ovo ništa. Jebote, gledaj ovaj nakupio, gledaj ovog rata. Ajde. Ti sam podvratio na nulu. Ti onda trebaš odmah da poješ, zašto ja imam 3, ti imaš 10, brate. Onda ja sam imao dvije, onda ću ovo posle da pojedem. Kako si imao 2 majke? Dvije sam imao. Ajde. A što si mislim sam kad kamen papir makaze? Kamen papir makaze. Može da reći kamen papir makaze. Ne, pa ovo nije Samo moguće. ja bi jede. O, pa gledaj koliki je. Pazi, Da brate. platiš u nesves. Pa da pada u jes, kako da pojedem? Moraš, ajde. 3, 4. A šta ćeš ti? Ti čuti, ti si izaš. Posle klipa 10 klekova. Da, 10 sklekova, izađi iz kadra ako još ne snimaš. Skroz. O, brate, kako ovo sjebano. Tebi je lako, tebi je ostao ovaj jedan mali i ovaj veći. A meni 3 džinoska jebote. Ajde bre. Jedi. 3, 4. O, ne smijem u pičku mater. Hoćeš? Ajde si mi. Ali meni ne treba, Da. ne treba. Čekaj, vidim Meni da treba ovo voda u snima. pičku mater, ja ne mogu. Ajde da isprvom bez vode. Ajde. Ajde, Čekaj, jedi. vidim da li... Ajde, mi smo kraljevi, brate. Ajde. 3, 4, sad. Hoće da povraća. Hoće da povraća. Hoće da povraća. Boli me krila, evo te peče. Hoće da povraća. Kako peče krilo. Gledaj. Adriane. Definitivno najgori šalež ikada, ko zna da li ovo valja, brate, ovaj ligu, da li ima rok. Ajde. Brate, vam bi se povratio. Ajde, ne, kamen papir makaze. Kamen papir makaze. Ajde, poješ ću jednu. Ajde, ispoštuj me. A kako meni gledaj koliko je još ostalo, brate. Moraš, brate, šta da ti radim? Ajde, beži tamo. Pa tu sam bre iza kamera. Ajde jebote si glup. Gledaj, ovo se sviđa, a? Jedi. Imam se smirim. Aj još jednom sad zimi kamen papir makaze. Aj ispuštuj me, piću mater.
Opet ja jedem. O, Mićo. Ali on nema više. Adrian još ima. Adrian još ima ovo. Dobro. Au, bre. Au. Dolazi druga tura. Au. Au. Će da se usere. Dolazi druga tura. Au, brate. Šta mi radimo sve zbog ovog YouTube-a? Dolazi druga tura. Izvoli. Ej, kamen papir makazi. Alo. A brate, znaš kako meni gadi ovo? 2. Ja još ovaj pojedem i ja ovo ne mogu. Evo ti pola. Ja ne mogu, ao bre, ao. Evo, 3. Ne, ja pojedem ovo i ja ne mogu. Kako? Ja ne mogu, gledaj koliko je, gledaj koliko je. Ne mogu, evo tu grlo me boli, pičku mater. Evo loš, jesam. Povraćam. Podribujem bre. Tu ti je povraćanje. Kažem mi podribujem, ovo jede, gledaj ga. Ja se još pripremam za ovo. Hoćeš još? Kače. Brat, ja ne mogu. Još jedan moraš. Ja kad probam limun, osjećam, kada počnem da dišem normalno onako, osjećam povraćku. Žešću povraćku osjećam. I ono kada radimo. O jede normalno, gledaj ga. Aj pojedeš i moj deo. Ništa, vi. Nik sve pojeo, brate. Ajde. Ja se još mučim ovaj jedan da Ajde, pojedem. Probaj ovaj veći. Imaš ostalo Ajde. još jedno. Zadnji, aj ti, aj. Aj zajedno pola, da. Ajde, 3, 4, sad. Kako loše. Čekaj da vidim da ne vara. Brate, ajde loše. Loše se poreći. Jesi ti pojela? Dajte da vidim. Znam da si isporađao pičku mater. Završili smo. To je to do klipa. Sad moram da radim 10 klepa. Radit ćeš, sad ćeš da radiš. To je bilo do klipa. Ja sam pojela 2 limuna. 2 cijela limuna link pojel. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like. Nama se nije svidio, nikako. Tebi? Da jedem govno. Ja nismo govna i beži tu, dakle. Pazi na kamere. Pazi. Da, i radili smo 3 kamere. Tu je jedna, ćao. Tu je još jedna i tamo je još jedna, znači ono. Brate, ovo je bilo previše loše. Ne slažeš? Mi se idemo u sljedećem klipu. Pozdrav! Ljudi, evo nas opet. Da. Robika će praviti sklekove 10. Da, 10 komada, idemo Juri Bojka. Juri Bojka. O, koji pro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, idemo još 3, još 3, 8, 9, ajde ustani se 10.